Dobra, neš kupati konja, pereš mi noge. Što? Čutaj li? Ti ćeš ovu drugu. Lakše da nisi tome škaklja. Drugu sad. Čuti! Da vidim koliko ste natripali. Stanite sad tu, spusti to dole. Spusti, gledajte u kameru. Imate li komentar kakav sam tata? Kakav si tata? Što kakav sam? Kanal. Ladies, spasite. Što pričate vi? I ako isto želite da dođe, oni kod vas su 33. Šta? Šta 33? Šta ste sad nalegali? Šta je bilo? Ništa. Jel bolje? Jel ništa bilo? Okej. Okay. Ljudi, znači obavezno. Ja ne znam što s vama već cure pričale, ali obavezno, znači obavezno. Ostavite like i pretplatite na kanal, jer kao što vidite po naslovu videa, video je šta? Jako zanimljiv, jel tako? Da, jel vam bilo zanimljivo snimeti? Da. Jel jes? Ok, znači obavezno ako ste došli do ovoga dijela, morate ostaviti like i pretplatiti naš kanal, jer ako ne želite da vam dođe kući ku? Čučučar! Kad, u koliko sati? U 333! Znači morate obavezno ostaviti like na naš kanal, što prije da se spaste od čučučarsa. I to crvenog, plavog i sad je došao crni. Najgori, znači ljudi, taj crni jede sve što najde. Ne zanima ga je li to čovjek, je li to životinje, je li to mačka, je li to pas. Znači, jede sve što najde, samo ako dođe do tebe i pojite ovako, doslovno ono, otvori na svoja velika ružna usta. Hoćemo mi dati 3 sekunde, puno je 5, može? Da. Ajmo. 3, 2, 1, 0. E ti u roku, ti koji su u roku 3 sekunde ostavio like na našem videu, ti se spasio, tebe neće ni jedan čučučas pojest. A ti koji nisi, šta čekaš? I obavezno se moraš pretplatiti isto na naš kanal. Jel tako? Znači, mi sad ljudi bježimo da nas Čuču Charles šta ne bi čuo. Da. I to crni. Da tako nas nađe crni, plavi i crveni. I da ljudi, kao što vidite po naslovu videa šta smo snimali. Tako da, uživajte. Ćao. Ćao. Bježimo se. Bježimo tamo iz onoga drveta. Vamo. Brzo. Ljudi, ovaj Ernest nije normalno. Zatima nas da mu budemo... Da mu radimo sve što želi, šta želi. Da, on nam govori da on nama, tata, za 24 sata. Ajme. Eno ga. Jeste vidjela Larisu i Ajme? Gdje su, otišle? On čak, ljudi, hoće nas suderti, Bog. To je odmah vam. Metru. Čekaj, vidjeti nas. Nije normalan. O, Boga. Govori da je nama 24 sata, tata. Da. Jesu. Ne. Neću vam ništa. Šta će ti onda metla? Neću vam ništa. Šta bježite od mene? Šta bježite? Jel? Ne znam. Šta bježite? A što si nama rekao da si nama tata? Koji tata? Šta bio sam? Ja sam danas tata 24 sata. Ošem ću vam se ovu metlu. Čule? A šta pa si ti mama, tata, ti si meni daj djavu. Jesi u Rado Zadić? Jesi u Rado Zadić? Ja sam. Ti šuti, tebe ne pitam. Jesi ti u Rado Zadić? Da. Jesam sigurna? Da. Poslije ćemo to sve provjeriti. Jesam ti u Rado Zadić? Jesam. Jesi. Reci mi, ti si najstarija. Šta bježeš od mene? Ja vas tražim od ovo, kako će ko bi dala? On mi je rekao. On! Šuti, ja pričam. Od vas tražim, kako će ko bi dala cijeli dan? Ljudi gledaju. Pa budala jesi. Budala jesam, jel? Jel jesam budala? Nisi budala. Jel jesam budala? Nisi. Jel? Nisi, ti si najbolji tata. Nemoj mi se sad ulizivati ti. Ne. Zvala me učiteljica. Da. Za tebe i za tebe isto. Šta sam ja uradila? Dobijele ste obi dvije jedince. Kako ja sam i... Slušajte me. Ja sam u... Slušajte me. Ja sam vam danas tata. 24, vamo snima. Ja sam vam danas tata 24 sata. Ima da radite sve ono što vam ja kažem. Jeste li me čuli? Aha. Jeste li me čuli? Aha. Da. Šta aha? Jesu. Ajmo, niste mi rekli zašto bježite odavde? Ona je rekla da bježimo od tebe zato... Ona je rekla! Šta sam vam ja napravio? Nisam vam ništa napravio. Jel?
Nemojte me tako gledati, znate li vi pričati? Znamo. Pa vidim da ne znate, pričajte onda. Zašto bježite? Pa, bojimo se. Čega? Čega se bojiš? Tebe. Mene, jel? Izvini, nemoj. Ne, na. Samo nemoj. Ostavi ovo. Koga se bojite? Nikoga. Ha? Sada smo pobjegli od mene manje. Vidite li ovu metlu? Da. Vidite? Da. A sad hoda ispred mene. Fino, normalnim korakom. Vi ćete meni bježati. Ako vam ja kažem da što trebate napraviti, to ćete napraviti. Više nikad nemoj da si bježala od mene. Ne bježite, ima metlu, mogu vas dofeti bez problema. Hodajte ispred mene. I ti, ajde, najstarija si. I ja ovdje sramotim se, vičem, galamim. Što ti gledaš? Jel ništa? Jel bolje da je ništa? Jel? I ti, gledaj ispred sebe kud hodaš. Hajdem tamo. Sad ćete vidjeti svoga Boga. Šta, Al? Šta si misla reći? Hajde, reci. Jel? Kako? Oprosti, oprosti. Šta kako? Oprosti. Mogu vam biti što hoću. Jel? Aj, nemoj. Šta nemoj? Dođi vamo. Dođi vamo. Stani ti ispred mene. Stani to ovdje. Sad mi slušajte dobro. Gledaj vamo. Sad me slušajte dobro. Sve. Dane šta ja kažem, to ćete napraviti. Gledaj vamo. Jel vam to jasno? Šta? Jesi. Jel ti to jasno? Jes, i bolje da ti je jasno. A ja ću sad uzeti sjesti vjerovatno ovdje ili ćemo ići u kuću, ne znam, vidjet ćemo. Šta u kuću? Ode. Šta ovdje? Ode. Prvo ćete ići unuti u kuću drva. To vam je prva stvar. A onda ćemo za dalje. Tako da, sad ćete fino uzeti, ići naći sebi kante i idemo dole kod drvarnice. Jel vam jasno? Da. Kreni ispred mene. Ukljio se ti to. Ne možu, kreni ispred. A kreni ispred mene, kreni i ti. Trči, brže. Kako ćemo mi ova drva? Da. Što to mene briga, ja sam vam rekao da unesete drva, kako znate i umijete. Teško. Ne, šta vam treba? Šta vam nije jasno? Jesam toliko, jeste toliko, jel vam kante treba? Hodaj ispred mene. Pa nema kante. Hodaj ispred mene, hodaj. Brže malo, brže hodaj ispred mene, jel ispred mene desno ili ravno? Skuda da idem? Skuda da idem? Stan tu! Šta vam treba? Kanta. Kanta, zašta? Za drva. Bravo, vide kako to nije zaboravili. Šta je ovo ovdje? Šta je ovo? Garaža. Otvori je. Ja treba se znat neke snaći u životu. Je, gdje Max? Max? Toliko ste nesposobni. Šta ima ovdje? Ništa. Ha? Kako ništa? Nema kanti, gdje kanti? Jel nema kanti? Jel nema kanti? Uzmi kantu. Gdje si je vidla, Aileen? Pa ajde viđaj, nemojte me ljuti. Halo? Nemojte se, ja moram ponavljati 15 puta za jednu stvar. Uzmi sve, ne zanima me. Ne možemo, uzmi sve. Uzmi sve, rekao sam ti. Uzmi kanti. Uzmaj kante, nemojte me gledati. Nećete li uzeti kante? Ne, okej. Okay. Hoćemo. Hajde, uzmaj kante. Uzmaj, kako? Ne znam. Vi mene stvarno cure nervirate, ja sam mislim ste vi malo pametnije. Ne pomozi joj. Aileen, pomozi joj. Ne pomozi, mamo. Pa hajde, ti sam... Ljudi moji, pa koda ste? Brže malo, hajde, uzmaj. Ne može. Šta je, jel da je malo teško rati? Vidite li vi što tata vaš svaki dan radi? Ha? Vidim, hajde dole, do drva. Uzmite skupa. Hajde, brže malo to dok nisam ošao po onu metlu. Trči! I vi isto, ako ne želite da vam ja budem tata na 24 sata, obavezno, ostavite like i preplacajte na naš kanal. Trpaj, šuti, hajmo. Zavrni rukave, bravo Larise, bar si nemaš danas napravila kako treba. I ti, Aileen, finje to slažite. Fino, nemoj da idem po metlu, fino to složite. Ne deri se na mene. Kad završite to, zovite mi, jel vam jasno? Da. Pa imam dalje posla za vas. Jel vam jasno? Da! Eno, zovu me. Šta je? Izgleda su gotove ljudi. Neće, nema sana za jebancija. Ja kad sam tata 24 sata. Šta je? Jeste li? Jeste li? Hajde, da ja ne idem dole. Da vidim koliko ste natripale. Stanite sad tu, spustite to dole. Gledajte u kameru. Imate li komentar kakav sam tata? Kakav si tata? Šta kakav sam? Kakav sam tata? Dobar tata. Nemoj da lažeš, reci iskreno. Fini tata, volim te najviše. Govori iskreno. Pa iskreno tata. Ti.
dobro. Hajde, uzmaj sad te kantu i hodajte ispred mene. Nosi. Nosi, nemoj da vas čujem. Gdje? Gore u kuću. Gdje? Pa gdje spavaš? Ne spavaš u štali? Jel teško? Tako vam je svaki dan. Sad ćete vidjeti. A mi smo djeca. Nek ste djeca. Ovo daj. Ajmo. Fuj, koja je prnula. Nisam. Ne gledaj, ti si Larisa prn dok su krenula. Nisam. Nosi u stepence i šuti. Šta je? Da nije teško? Nemoj da čujem ni jedne. Šut, nosi. Nosi. Šta je? Jel teško? Nije to ništa. Oj, ono metle. Eno metle, hajmo. Nos to gori, stavite tu pred ulaz. Fino stavite, nemoj da vidim da to, da smeta kome. Tamo u čašak stavi. Šta je? Šta je, Aileen? Šta puše, halo? Šta je bilo? Ništa. Ha? Ništa. Šta sad? Maš u kuću, da mi pokažeš da zadeću. A u kuću mi nije. U kuću ulazi. Kreni, znaš gdje je soba, lijevo. Aha, to je. Okay. Okay. Šta? Ma, čuješ ti mene, jesam triku? Ma kreni. Kreni u sobu. Kreni tamo, nemoj da čujem. Šta ste to napravile? Ništa! Ona je pala! Izgorili ste mi sijalcu! Ona koja je napravila? Šta ste napravili? Ja nisam pala! Šta nisi? Koja je stisnula? Ja sam sednjala! Koja je stisnula? Ona je stisnula, ja sam krenula, ona sam ustisla! Nije istina! Ona je ovako izrkla je! Istina je! Ona je bila ovako da upala, ja mislim da je ona gasla, pa ne znam šta je. Šta sad? Ja moram biti ovdje u mraku, jel? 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 Ona je kriva! Šta je ona? Ona sam krenula! Za nju. Šta? Istina, ona je ovako crklo je. Sada ćete za ovu kaznu. Sada ćete za ovu kaznu. Imate još većeg posla. Jel vam jasno? Ne. Jel vam jasno? Znači ti sve kriva. Jel ti jasno? Kriva. Jel jasno? Tri. Da. Gledajte vam, jel jasno? Da. Jel tebi jasno? Da. Ljudi, evo ima već 10 najmanje minuta od kada je progovorila ovo se. Što ti Larisa radiš? Dosadna mi osoba. A ti si kriva, što još morala paliti? Ti si kriva. Pa onda sam ja tijela upaliti. Ali nećemo to, nećemo. Da nas prebije tata kad se ne zna. Oh, a šta ćemo? Ja znam, onda sad ne bi. Pa će, no tata? Što ja znam? Pa, šta ti misliš, gdje je on? Pa on meni rekao, pa rekao da tu budemo, on neđe otišao. Ja znam. Šta ti misliš, gdje je on? Hoćemo ići tamo vidjeti da li je on tamo. Šta ako nas stvude opet sa metlom? Ma ne, metla ostala vani. I onda ide po metlu vani. Sad krijemo se ispod kreveta. Ooo, nećemo ni sad ispod kreveta koja si ti podala. Ma hajde. Ma moram se to sakriti. Oh, da, hajde biti špit podala jedna. Hajde ljudi, sad ćemo da vidimo. Disko. Što hoćete vas vidjeti? Ja sam neko da spavao. Gdje si je tamo? Aj, aj sjedi. Sjedaj i ti, šta gledaš? Zin. Ni 5 minuta ne mogu leći da spavam, vi uvijek morate nešto napraviti. Vidjeti da mogu. Ne, šuti, gdje šuti? Ja sad ponovo leći. Ja se čule. Ne da možda čujem koju. Nemoj da se mrdjela odatle. Dobro tata. Dobro tata. Prvo probudit pa dobro tata. Tata, gdje? Ja sam rekao da šutite, šta je? Moraš skoči te noge. Koje smrde, noge? Smrde, ove. Zašto? Smrde ti. Jel smrde? Aha. Tiš, govori svoj mozac da mu smrde noge. Izvin. Daj vam sad. Nemoj, nemoj. Hajde ustani. Hajde obi. Neću. Ustaj. Ustaj. Izvin. Odaj. Ne smrde. Odaj, ispred mene, nemoj mi. Sad se izvlašti. Ne smrde. Hajde. U WC, Larisa, desno, WC. Ka, šta meni noge? Govori! Ne smrde! Šta si rekla? Ne smrde! Šta si rekla? Ja nisam ništa ti rekla. Jeste li rekli da mi smrde noge? Nisam ja
Jeste, jesi li ti isto rekla? Jesi. Jesi, dobro, bravo, hajmo sad. Nemoj, ne. Šta nemoj? Šta? Ja nisam ništa rekla, ona je govorila, ja sam šutila. Hajde, skidaj čarape. Ti skidaj? Skidaj čarape dok nisam ošao po metlu. Skidaj dobi dve. Ti hajde. Jednu, ti drugu, hajmo. Gdje da stavim? Što? Gdje ćeš ti staviti nego unutra, nije sebi usta. Šta sad, kad se skidaj čarape? Što to znači? Hajmo, perite noge. Kako? Popni se gore sama i dopi tu. Pa da ne podnaš ovdje. Ti šuti. Ti si prva rekla da mi smrde noge. Nisam, ona ti je prva rekla glasno. Ona ti je, ti si me prebudila kad sam spavao. Pa ona mi je rekla da idem. Spusti se dole polako. Ona mene rekla da vidim šta ti radiš. Ajmo, nam se tamo potrebno i potrebe, topla bude. Kiša, bude ledena ili šta? Ja ću se kupat sa vodom. Kako? Lijevo. Digni to gore. Ja no sto, ti... ledeno je! Ajde, ledeno je. Ti šut kad ja pričam. Mogu ja rapati? Šta? Ajlin će praviti. Onda ću ja staviti šampun na nogama. Koje ću šampun? Jel topo? Ma, ledeno! A gdje je ledeno, Ajlin? Tamo je ledeno, tamo gure lijevo. Lijevo je, dobra je, viđaj sad. A što ovo je lepi šampun? Koji je dobro? To je top, to je odlična vada. Hajmo! Jel smrdije noge sad? Pazi, nemoj vam da me prskaš. Daj, zatvori vodu. Nemoj na mene tako! Nemoj! Dobra je, neš kupati konja, pereš mi noge. Što? Čutaj li? Ti ćeš ovu drugu. Lakše da nisam, to me škaklja. Drugu sad. Čuti! Daj, jel de? Šta, jel smrdi noge sad? Ne. Jel smrdi? Ja volim svijeće. Da ti masiram noge. Peri, nisam tražio masažu. Dobre, Ajlin, ispiraj. Okay. Larisa, ti tam peru. Nemoj se smijeti. Jel nešto smiješno? Da mi ne bi oprala guzicu ako se smiješ. To je vrućo, Ajlin. Nam se tu vod bolje. Hajde, ispiri. Ispiraj, dobra je. Ovako, daj mi, daj mi. Vi ćete meni govor da mi smrde noge, jel? Šta gledaš? Gledaj dore, pereš noge. Jel mriše sad? Jel mriši? Da. Dobra, gasi vodu. Dobra, gasi voda, Eli. Evo. Šta je, Larisa? Ništa. E sad stanite tu ispred mene obidve, da vam ja nešto kažem. Stan tu. Ajde, peraj, Eli, niti ruke, pa ćemo popričati sad. Dobro, slušajte me sad dobro. Gledaj vamo. Ovo vam je prvi i zadnji put da ste svom ocu rekli da mu smrde noge. Ja za vas radim, čistim, perem, kuham, peglam i na kraju da ti i ti kažete da mi je smrde noge. Nisam ja, ona ti je prva rekla. Ama čuti, čuo sam vas obidve. Pa što li više ikad reći da mu smrde noge? Ne. Jel vam ovo fina kazna? Nije. Dobro. Sad maš van na vrata, moram srati. Izlazi, Eli, izlazi, ušćem slovo. Izlazi van, zatvori! Jo, kako nam ovo učiteći zadatke dole? Ja ništa od ovoga ne znam. Pa nemam ni ja pojma šta nam je dole. Gle, šta nam je dole? Gle, šta je ovo? Šta je ovo? Ajoj, šta ćemo sad ako dobijemo jedan iz matematike u školi, znači i tata će nas prebiti. Znači, boga me to. Šta ćemo sad? Hoćemo zvati tatu! Da! Tata! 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 Šta je? Gdje nam nešto pomozi? Šta da vam pomozi? Pa ovo iz matematike, ne znamo šta nam je učiteljica dala. Da. Aha, jasno. Sigurno. Jasno. Ne trebamo ići provjeravati. Ne trebaš.
Aha, jesmo. Ovi je zadatak, gledaj što nam učiteljica dala. Nemamo pojma ovo uraditi. Šta je ovo? To je ništa. Mi ovo nismo ni uvijek. Jeste li toliko smotane da ne znate? Piši! Šta da pišem? Slušaj, 1 plus 1, 15. Joj, tata, ješ ti glup kako 15? To je 2! Šta 2? 15 piši. 1 plus 1, to ti je 1, to ti je 2. Va! Vi ste mene ušti, ja koji sam stariji od vas toliko... Joj, pa tata, jesi glup, ja sam tebi sam zvala da vidim da li ti znaš matematiku. Što smo da bez me zovete? Ja dole radim, sad se ako znate. Šta me zovete, jel? Hoćete ti ispanem smiješan, jel? Da vidimo, ja ti znaš matematiku. Pa znam, šta je, koji je drugi? Koji, 2 plus 2, 4 je 7. Nije 4! 4! Što 4? 4, tata, gdje? 2. Dobro. Imaš 2, probraj koliko je ovdje. 1, 2, 3, pa 4 je 7. Ko je glup? Boga. Šta dalje, šta je dalje? 3 plus 3, ne znate 3 plus 3 koliko je? 6. 3 plus 3, 3 plus 3 je 72. O, žele! 6. Što 6, nemojte me ljuti. Kako, kako je 3 plus 3, 6, kako? Lagano, gledaj, 3. Dobro. Plus 3. To je 72. Dodaš još 2, a tu još 1. I to ti je ukupno 6. Ja ću da napišem kako ja mislim. E, vi dobijete li 1, ako to ne budete znali napraviti. Čušite svog Boga. Jel vam jasno? Gledaj vam. Da. Ha? Yes. Šta je yes, yes? Yes. Jel to, jel jasno? Da. Znači, dobijete li 1? Meni javila što učiteljica? Da me sramutite po školu, da ne znate matematiku. Čućete onda svoga Boga. Pogledaj, tata, nije tako nego je ovako. Pogledaj. Znači, ovo ništa ne tiču. Ali pustit ću vam ovako, nek bude. Nek bude tako. Dobro, vidim... ići sutra u škriću. Ne ponašaj se tako prema meni. Biti tako. Ne ponašaj se. Dobijete li jedan? Dobijete li jedan? I ti? Šta si napravila? Ništa. Isto si grešku napravila, ko i ona? Nisam. Kako nisi? Isto je znači napravila. Nisam. Pa što je bilo, Larisa? Nervira me više ovaj... Tata. Pa ne, on nama nije tata, pa kakav je on tate, joj. Imam ja super ideju. Hoćemo ići vidjeti on? Imam super ajlen ideju. Šta? Znači, on sigurno nešto radi, sigurno je u garaži. Da! I možemo ga zatvoriti u garaži. Da! I govoriti, ne možeš nam sad ništa, ti si najgori tata. To ljudi, kako je Larisa ova pametna. Ono kada smo. Ja moram prvo da biti bolje vidio. Čekajte me, mamka. Ima bolje da vas nema, jel vam jasno? Dobro! Šta ste napravili? Vas